Poštovani gledalci, nastavljamo dalje sa našim programom. Meni su se pridružili gospodin Borko Stefanović, predsednik Levice Srbije, Jelena Anasonović, ona je kandidat za odbornika u Skupštini grada Beograda, kao i gospodin Marko Dimić, takođe je kandidat za odbornika. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako ste ovoga jutra? Pa dobro. Pripremamo se polako. Mm-hmm. Mislim, ne pripremamo se polako, zapravo su pripreme uveliko u toku, prvenstveno u kampanji, ali eto, ovog jutra se zaista nadamo jednom lepom druženju i lepom razgovoru. Gospodine Stefanović, isto pitanje za vas. Pa, mislim, sad ovako malo je ovo sa ovim zahlađenjima dosta nezgodno za kampanju, ali moramo izdržati i moramo se boriti još ovo kratko vreme do kampanje da se ulože sve snage, da se ljudi mobilišu i da uradimo sve što možemo da građani Beograda u što većem broju izađu na izbore 4. marta. Mislim da dosta od toga zavisi, pre svega kvalitet života građana Beograda u budućnosti, način na koji će se voditi ovaj grad, da li će se ponavljati kriminal i greške iz prethodnog perioda ili ne. Mislim da su to sve pitanja koje svako od nas treba da postavi i da u suštini građani prihvate ovaj apel, da razumeju da nisu svi isti i da zaista zavisi od svakog od nas da li će imati bolji život u ovom gradu, a sutra i u celoj Srbiji, ili ćemo dozvoliti da se ovo uništavanje Beograda, propadanje, kriminal, mahinacije i sve ostalo nastave. Dakle, koristim i ovu priliku da pozovem građane da u što većem broju zaista skupe snagu, da razumem zaista razočaranje u mnoge, razumem nepoverenje u mnoge, razumem u to da je lako svakome opoziciji zaista naći mnogo grešaka, mislim da to nije nikakva tajna, ali ako skupimo snagu i razmislimo o budućnosti sebe i svojih porodica, svoje dece, onda mislim da nije nikakav problem da odvojimo tih 15-20 minuta 4. marta, izađemo na izbore i zaokružimo listu broj 11 Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Dobro, ali čini mi se da je mnogo lakše naći na neki način greške ove vladajuće stranke u Beogradu. Svakako, to je nešto što je svima jasno, da ova vlast je duboko ogrezala u kriminal, da se pare građana Beograda rasipaju, građana Srbije, da je korupcija na svakom koraku jasna. Imamo primere Jelke, imamo primere Beograda na vodi, imamo mnoge druge primere. Mi se stvarno borimo i želimo da svako ko u Beogradu živi pošteno od svog rada, da može da živi pristojno, da može dete da pošalje u vrtić, da može da platite neke potrepštine, da prosto ne mora da brine svaki dan za egzistenciju, da li će moći, da li će da skrpi mesec do kraja, da li će morati da se zaduži u banci po nekim zelenaškim kamatama i tako dalje. Tako da eto, mi smo tu na terenu, idemo svaki dan, obilazimo, idemo po pijacama, idemo po naseljima, pričamo sa građanima Beograda, pričamo i sa građanima Srbije takođe. Bili smo u Zemun polju, bili smo u naselju Kamendin, gde smo videli 120 stanova koji su izgrađeni za vreme Dragana Đilasa, koji sada stoje potpuno prazni. Dakle, 120 stanova koji su izgrađeni, postoje zgrade, a sada izgleda kao grad duhova. Tako da, ta neka nakaradna politika koja se vodi u Srbiji u zadnjih koliko već 6 godina, mislimo da je sad došlo vreme da se to promeni i da je ovo jedna jedinstvena prilika za sve ovo vreme da ova nakaradna vlast, ova lopovska vlast ode u neku ružnu istoriju, a da dođe neko vreme kada će moći pošteno da se živi i pristojno. Da, gospodine Stefanović, evo, pročitala sam intervju gospodina Nikole Jovanovića, potpredsednika Narodne stranke u Blicu, koji je rekao da je potrebno 900.000 ljudi da izađe na izbore da bi došlo do pobede. Ili više. Ili više. Da, pa mislim da tu smo nešto svi zajedno računali da bi izlazak 920 ili 930 hiljada Beograđana bio onako definitivno garancija da će doći do promene vlasti u Beogradu i da će samim tim Beograđani imati priliku da imaju nov tim ljudi sa novom politikom, drugačijom, boljom politikom, i koja će zaustaviti i to raskopavanje u isto vreme, i nedostatak ulaganja u infrastrukturu, i nedostatak ulaganja u borbi za ljude, dakle 13. penzija, nedostatak kako sada imamo besplatnih udžbenika, besplatnih obdaništa, sve ono što mi hoćemo da uradimo. Mi zato mislimo da je jako važno, od ogromnog značaja, dve stvari. Prvo, da ljudi izađu, da bismo postigli taj magičan broj preko 900.000 izašlih građana Beograda, i drugo, da ne troše svoj glas na stranke i liste koje zaista imamo uvažavanje prema nekima i simpatije, ali koje, kako stvari stoje, verovatno neće preći cenzus. Jer neprelazak cenzusa tih lista u stvari omogućava Srpskoj naprednoj stranci da dobije dodatne procente i dodatne mandate, i samim tim da lakše, eventualno ako SPS pređe cenzus, a kako stvari stoje nije baš sigurno da će SPS preći cenzus, da onda lakše naprave vlast ili da kupe
neke ljude od tih manjih opozicionih lista koje bi nekako uspele da pređu cenzus. Znate, to je jako opasno. Građani Beograda treba da razmišljaju o svojoj budućnosti, treba da razmišljaju da nam je ovo, čini mi se, jedinstvena prilika u 6 godina da nešto zaista pozitivno, dramatično bolje promenimo, da imamo prvi put tu priliku u 6 godina, da smo prvi put dobili listu, a to je lista Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, broj 11, koja bukvalno diše za vrat Srpskoj naprednoj stranci. Znači, jedina lista koja ima realnu šansu da pobedi naprednjake i da im priđe je naša lista, broj 11. I onako, ja bih ovaj put apelovao na Beograđane, okrenite 011, znate da je to pozivni broj za Beograd i ajde da pokušamo da pozovemo sve prijatelje, rodbinu, komšije, sve ljude koje poznajete, da taj dan 4. marta izađemo na biralište i da pokažemo da se ne mirimo sa nedostatkom gradske čistoće, ne mirimo se sa nedostatkom vodovoda i kanalizacije, nerešenim gradskim saobraćajem, da se ne mirimo sa preko 200 vozila manje u gradskom saobraćajnom prevozu, da se ne mirimo sa krađom na tenderima nameštenim za krečenje i sređivanje fasada, da se ne mirimo s time da deca ne mogu da se upišu u obdanište, da postoje duge liste čekanja, da su plate u Beogradu male, da je nezaposlenost i dalje visoka, da se ne mirimo s time da neko našu deponiju Vinči da francuskom investitoru na 30 godina po 40 miliona evra, pa sad vi računajte koliko će to da košta građane Beograda, znači ne želimo... To ne kažu, neće koštati ništa građane Beograda. Pa da, neće ništa, samo ne znam da li će to Siniša Mali i Goran Vesić iz svog džepa da plate... Pa koliko para imaju, ne bi me čudio. Da, tih 40 miliona evra godišnje je zaista ogroman novac i u stvari oni pokazuju da ne razumeju da postoji drugi način vođenja grada i Srbije, da postoji drugi način nego da dovedete investitora, pa onda date radniku 200 evra da radi i da on bude presrećan što ima tih 200 evra. Znači, postoji drugi načini i Levica Srbije se bori upravo za te druge načine. Mi smo jedna nov pokret, rastuća snaga. Vidite, tu su mladi ljudi, ljudi koji se polako ostvaruju svojim strukama i koji jako dobro poznaju probleme svoje populacije, dakle, pre svega mladih i studentske populacije, ali sve više razumeju i probleme svih građana Srbije. Da, Jelena, možemo li da nekako, evo, kroz vaš lični primjer apelujemo na sve mlade ljude koji kažu da ih politika ne interesuje, da neće izaći na izbore, upravo, kako je gospodin Stefanović rekao, zato što su možda svi isti ili zato što su razočarani. Vaš motiv ulaska u politiku i u Levicu Srbije konkretno? Pa, prvenstveno u razgovoru sa mladima, naročito prethodnih dana, a i prethodnih godina, s obzirom na to da sam studentkinja Fakulteta političkih nauka i da sam zaista bila okrenuta i prema tom nekom društvenom aktivizmu i prema uopšte potrebi da se nešto promeni u ovoj državi i da se nešto i da imamo taj kritički osvrt prema stvarima koje se dešavaju svakodnevno. Ja zaista apelujem na mlade, na moje kolege, na srednjoškolce koji sada pune 18 godina, na studente, oni koji možda ne studiraju, već rade, ili oni koji prosto ovog trenutka nemaju posao, da zaista izađu 4. marta i glasaju. Zašto? To naše demokratsko pravo je zapravo možda jedina mogućnost, kao što je malo pre Forko spomenuo, tih 20 minuta, 15 ili koliko već, zaista dan i trenutak kada mi možemo prosto jednim zaokruživanjem određenog broja, naravno pre toga analiziranjem određenog programa, šta određena opcija predlaže i za šta se zalaže i šta je možda prethodno radila, da na taj način odaberemo i da damo zapravo mogućnost za jednu promenu. Ono što je jako pogrešno u ovom društvu je taj odnos prema stvarnosti koju nas uče od 90-ih. Samo nemoj da se mešaš, uopšte ništa da te ne interesuje, samo gledaj svoj posao, samo svoj fakultet i samo onako, nemoj ti mnogo tu nekom da se zameraš. Jer kad se zameraš, to ne valja i prosto ne možeš lepo da se snađeš u tom društvu i da se onako... da se uvališ u neku fotelju. Stoga ja zaista mislim da je, iako su recimo, evo, moje kolege sa medicinskog fakulteta pravnog ETF-a, koji su željni i koji odlaze iz ove države, oni završavaju kurseve nemačkog, oni traže razmene, stipendije i odlaze. U ovom trenutku ova emisija traje recimo 60 minuta. Na svakih 10 minuta mi imamo odlazak po jedne mlade osobe iz ove države. To je zaista jedan stravičan podatak. To je 6 za celu emisiju. 6 za celu emisiju.
Srbiju. Prosto ne znamo, ljudi ode iz Srbije. Prosto ne znamo kog ćemo novog genijalca izgubiti ili koju novu mladu osobu koja će biti željna, spremna i sposobna da ulaže u svoju državu. Jer je najlakše otići i najlakše dobiti neku bolju i veću platu. Ali mi želimo da živimo ovde. Ja želim da živim ovde, ja želim da ovde odrastu i moja braća u Srbiji i u Beogradu i želimo da ovu državu zapravo promenimo na bolje i da ona postane država u kojoj će živeti građani i koji će se osjećati kao dobrodošli, a ne kao spremni da iz nje odu zato što smo dopustili da se dešavaju takve pljačke i da se dešavaju takvi lopovluci, da dajemo subvencije stranim investitorima, a da oni naše radnike plaćaju ispod minimalca. Ili da ti radnici nemaju mogućnost uzimanja bolovanja. To su neki stravični uslovi koji prosto treba da budu strani svima nama i ne bi trebalo da se dešavaju jednostavno. Kao što je bilo sa IKEA-om i kao što je naš predsednik najavljivao da ćemo recimo imati u IKEA-i nove proizvode srpske, mi tamo nemamo, imamo neku oklagiju i još neki proizvod iz jedne fabrike u Ćupriji. I to znači da ti mladi ljudi koji možda završavaju šumarski fakultet, koji se bave recimo obradom, preradom drveta, da oni nemaju u Srbiji šta da rade. E, mi to ne želimo. Jasno. Gospodine Dimiću, čini se da ovu vlast baš i ne zanima mnogo što nam mladi ljudi odlaze iz zemlje. Ne interesuje ih ni što mladi odlaze, ni što građani žive se lošije i lošije. Njih interesuje to da grupa ljudi oko njih zaradi, da uzme masne provizije, što se kaže, od tendera, od nekih drugih tako poslovnih aktivnosti. To je jedino što je njima u fokusu. To kako žive mladi ljudi, kako žive ljudi u unutrašnjosti Srbije, kako žive ljudi na periferiji Beograda. Evo, ja sam recimo iz Žarkova, to je deo Čukarice. Mi tu gledamo svaki dan kako niče zgrada, potpuno nelegalna, koja sad ima 8 spratova, na tabli piše da je po planu da ima 4 sprata, to niče u nebo, sve više i više svaki dan, nikoga to ne interesuje. Ulice su raskopane, guže su po gradu bile, sve se radi u isto vreme, a na periferiji grada, odnosno u Žarku, na Čukarici i drugim delovima Beograda je ista situacija, ulice su pune rupa, nikoga to ne interesuje da to sanira, to vozi se kao po minskom polju, što se kaže. Tako da, eto, to su te neke stvari koje interesuju gradsku i republičku vlast. Ali evo, sad ponavljam se, kažem, prva prilika u poslednjih 6 godina da ljudi zaista imaju realnu mogućnost da izaberu opciju broj 11, 011 što kaže Borko, da imaju mogućnost da izaberu našu listu koja je za vratom Srpskoj naprednoj stranci. To možete da vidite i po tome koliko Srpska napredna stranka svakodnevno vodi kampanju protiv nas. Dakle, pričaju o drugim listama i o drugim opozicionim kandidatima, ali naša lista im je primarno u fokusu. Šta su? Te je Đilas ovo, te je Đilas ono, te je Borko i tako dalje. Tako da je to neki znak da se plaše, jer znaju da će doći neki koji su bolji, koji su spremni da rade za čoveka koji želi da živi pristojno i pošteno. Dakle, ne za one koji žele da se obogate na mufte, koji žele nešto da ukradu i otmu, nego za one koji žele da žive pošteno, za one mlade ljude koji žele da zasnuju porodicu. Danas imate situaciju, evo, ja imam 25 godina, ja ne znam da li ću ja moći da zasnujem svoju porodicu. Da li ću imati dovoljno finansijskih sredstava, da li ću moći, treba moji roditelji da pomognu ženini i tako dalje. Mislim, prosto je situacija takva da... Ako su penzioneri, oni ne mogu da pomognu jer su penzije odete. Da, to je sad. Mogu da preko onih senior kartica nešto, ali to vidimo da mogu da dobiju... Znamo u kom pravcu ide ta pomoć. Popusti za jahanje za penzionere i tako neke slične ponižavajuće stvari za naše najstarije sugrađane. Tako da, eto, tako je situacija. 4. mart je ta karta naša za bolju budućnost koju ja sam siguran da će građani Beograda znati da prepoznaju i da ćemo prosto uspeti da ovu nakaradnu i lopovsku vlast smenimo i pošaljemo. Gospodine Stefanović, možda mi pomenemo neki konkretan primer javašluka u Beogradu, obzirom na to da evo Jelka je vidljiva pa se mahom zna, Slavija koja je sad već u pukotinama, također je nešto što je vidljivo, ali građani recimo nemaju priliku da čuju šta se dešava sa nekim preduzećima i možemo li neki konkretan primer? Pa eto PKB recimo. To je, pazite, PKB je veliki kombinat koji je napravljen posle Drugog svetskog rata s namerom da hrani i snabdeva hranom i osnovnim namirnicama grad Beograd, koji je veliki prostorni deo Srbije i tadašnje Jugoslavije. I sada oni, jedno preduzeće koje je pravilo profit,
koje je prelazilo preko 100 miliona evra profita, dakle, prihodovalo više nego rashoda, oni sad to hoće da prodaju. Zato što postoji jasan interes da se to zemljište ili deo tog zemljišta za šta su doneli određene zakone pretvori u građevinsko zemljište i da na taj način određenim tajkunima protiv kojih se strašno verbalno bore protiv tajkuna naprednjaci, a u stvari oni neguju sve te tajkune iz vremena Demokratske stranke koji su sada prešli kod njih. Jer tajkun znači neko ko se bogati od ugovora i mogućnosti da zagrabi u državni budžet. To je tajkun. Dakle, da bi ljudima objasnili. Nije svaki bogat čovjek tajkun. Onaj koji plaća porez, koji se pridržava zakona, koji je svestan da dolazi jedno novo ekonomsko-socijalno doba u Srbiju, za šta se bori Levica Srbija, koja kaže da onaj koji ima mnogo više, on mora mnogo veći porez da plaća. A ne možete da dođete u situaciju da danas bogatiji ljudi, bliski vladajućoj stranci, ne plaćaju poreze uopšte. Dobijaju donacije i razne sumnjive kredite, beskamatne kredite, pomoć, recimo za promociju izvoza. Dobija Željko Mitrović i Pink. Znači, oni dobijaju milione evra naših para. I sada je neko odlučio šta će Beograd u PKB, zato što se oni vode tom filozofijom. Ne može država da bude vlasnik. Jer ako je država vlasnik, to znači da je to sigurno loše. Mi smatramo potpuno suprotno, mi iz Levice Srbije, a vidim i cela naša lista, broj 11 i Dragan Đilas, da država to, što je država vlasnik, to postoji svuda u Evropi i svuda u svetu. Druga je stvar kakav je država menadžer, to je kako država upravlja određenim preduzećem. To svakako treba menjati, da dati ljudima mogućnost na konkursu da se prijave, dati im dobre šanse da imaju veće plate ti ljudi koji vode ta preduzeća. A država da bude vlasnik nije ništa čudno i postoji svuda u Evropi. Da ne navodimo sad primere, sve velike kompanije, aerodromi i druge stvari koje čujete, recimo u Nemačkoj, u Belgiji, u Holandiji, naročito u skandinavskim zemljama su državno vlasništvo. I PKB ne smeta da bude državno vlasništvo, to jest da bude vlasništvo grada Beograda, da grad Beograd upravlja tim dobrom. Dragan Đilas je pokazao da to može dobro da se radi, da se otplate dugovi, da se plate zaostali troškovi koji su godinama, decenijima raubovali taj sistem. Znači, vi ste imali jedan potpuni raspad, on čovjek je došao tu, doveo ljude koji to znaju da rade, rekao, evo, izvolite, radite, dobit ćete dobru platu, dobili su te premije, dobre plate i ljudi su digli PKB za godinu, dve, oni su vratili dugove i još su napravili takav prihod da naprednjaci kad su došli na vlast u Beogradu 2014. oni su samo to uzeli i rekli, znate šta će nama ovo, aj mi ovo da prodamo, da bi neki naši drugari dobili zemljište koje će onda oni da preprodaju ili koriste kao građevinsko zemljište. Dakle, ljudi da znaju, to je cela suština njihove vladavine. Kada vi njima date deponiju u Vinči, oni ne daju deponiju zato što Vesić kaže nama treba deponija da se rešimo smeća. Ne, oni daju deponiju da bi neko uzeo pare i sumnjamo na to dobiju proviziju od tog novca u sopstvene i stranačke džepove. Dakle, oni kada ne kupe 200 autobusa kako su obećali iz Ikarbusa, nego gledaju sada gde će, na koji način da kupe, recimo, autobuse i trolejbuse, oni će gledati samo tamo gde mogu da dobiju deo u sobstveni džep. A 2012. su toliko pričali o Ikarbusu da... Pa setite se samo da onih optužbi da neko hoće namerno da uništi Ikarbus. Evo, ja razumem, Ikarbus apsolutno treba da bude prioritet. Znači, GSP mora da bude prioritet. Bez GSP Beograd ne postoji, ne funkcioniše. Mi smo sada na korak, poštovani građani, da znate da nam nestane gradski saobraćajni prevoz. Zato što se ne ulaže ni u tehniku, ni u ljude, ni u vozače, ni u opravke, dakle, vi nemate obnovu voznog parka. I doći ćemo ponovo u onu katastrofalnu situaciju. Neki građani koji ovo gledaju, a koristim ovu priliku, zaboravili smo da čestitam svim građanima i gledocima Sretenje, Dan državnosti Republike Srbije, da to ne zaboravimo, jer evo sad smo u vašim domovima na jedan veliki praznik koji potvrđuje da je Srbija znala i borbom i mačem da se bori za svoju slobodu, ali je znala da donosi ustave kao Sretenjski ustav koji su u rangu, u liniji sa najboljim evropskim ustavima. Zato je tako kratko i trajao. Jer ne mogu to svi da dozvole da Srbija ima normalan, progresivan ustav, da ima ljude koji žele boljitak i više slobode i mogućnosti za svoje građane, za svoje ljude. Dakle, mi imamo sad tu situaciju da Ikarbus može da napravi određen broj autobusa. To nije velik broj autobusa. Ali po nama Beograd je dužan da kupi svu proizvodnju.
u toku jedne godine. Recimo da kažemo, sve što budete napravili, mi ćemo da kupimo. Što možete da napravite, tehnički, dakle, u tom smislu da jednostavno se zna da ćemo od njih uvek primarno kupiti sve. Ali šta da radimo kad to nije dovoljno? Onda moramo kupiti, kao što je Đilas, ne Đilas, nego ta vlast u administraciji Dragana Đilasa, kupila ove Solarisove autobuse, koji su pokazali kao dosta dobri. Mislim da su ljudi dosta zauzeti. Ne zauzeti, nego zadovoljni, pardon. Ali imamo drugi problem. Nama se ukidaju linije. Nama je smanjeno 200 vozila u Beogradu. 200 vozila. I sad to znači da otprilike preko 200.000, 250.000 građana Beograda dnevno manje se vozi tim vozilima zato što ih nema vozila. I smanjuju, zato se ukidaju linije, zato imate te probleme. Onda oni sada pred izbore odu u neke delove Beograda i onda im produže liniju. Razumete, recimo od Pinosave sad više ne ide samo do Trošarine, nego ide sad do Slavije. I onda kažu, evo, ovo sad vam je poklon. Častimo vas. Kao što neke ljude videli ste, časte pljeskavicama da bi glasali za njih. Mislim, to je, kako da vam kažem, građani treba da znaju. Prvo, to što ste glasali i podržavali SNS, neće vam se ništa loše desiti. To stalno koristim priliku da kažem. To je narod ove zemlje, mi se borimo za njih, za sve. Nama su svi jednaki. Levica Srbije smatra da nema prostora za ta elitizam i ta iskakanja, da neko kaže neko je vredniji, neko manje vredan. Svi građani Srbije su jednaki i treba da imaju jednaka prava i da pomognemo onima koji ne mogu sebi da pomogu. To je ta solidarnost koju mi želimo da promovišemo i da sprovedemo u Srbiji. Ali građani treba da znate, oni vas ponižavaju. Svaki put su do sada su vas lagali, obećali su svašta, to nisu ispunili. Ko će sada se seća šta su sve obećavali? Obećavali su, ne znam, da će biti besplatan gradski prevoz, da će ukinuti Bus Plus. Pa nisu to uradili. Kancelariju za brze odgovore. Brze odgovore. A onda, ne znam, kanalizaciju i vodovod u sve delove Beograda. Pa nisu to uradili. Metro. Metro su obećali da će biti završeno. Umesto toga dobili smo neke projekte koji su vrlo sumnjivi i to javno zna. I Slavija. Imamo veliki problem u Savamali zbog toga što Beograd na vodi je problematičan. Pre svega zato što je neko odlučio da ono što je naše, da privatni, dakle nekom licu iz inostranstva, mislim ne smeta mi što je iz inostranstva, ali mi smeta što je to osoba koja je dobila našu imovinu kroz krajnje sumnjiv posao. Na poklon, tako reći. Na poklon, ta osoba je nestala. Sada Beograd na vodi, kako mi se čini, se održava tako što to preduzeće uzima kredite od naših poslovnih banaka i prave ono ruglo, one dve kule ili ne znam kako da nazovemo one dve zgrade, u kojima, poštovani građani, opet da ponovim, možete da kupite stan od 50 kvadrata ili 60 kvadrata ako imate prosečnu platu otprilike za nekih 50 godina. A ako imate minimalnu platu, ako imate minimalnu za 100 godina, morat ćete 100 godina da dajete svaku minimalnu mesečnu platu, da biste mogli da, bez da ostane bilo što drugo. Tako je. 100 godina biste otplaćivali stan koji je tamo u rangu manjih, dakle stan od 60 kvadrata. I onda treba građani da znaju kad vide te zgrade, kad prolaze autobusom, kad prolaze tramvajem preko mosta Miladina Zarića, koji hoće sada naprednjaci da sruše. Dakle, da sruše most koji je čovek, učitelj uzeo ašov i presekao kabel i sprečio Nemce da ga miniraju 44. godine. Pa što hoćete da srušite taj most? Pa kaže, on nije funkcionalan, mi ćemo da ga premestimo negde drugde. A što ga ne biste proširili? Pa napravili saobraćajnice sa strane, pa građani da mogu da to koriste, a da bude jedan pešački deo ili tramvajski svakako je potreban. Dakle, a zamislite, oni hoće da sruše most. I onda mi njih pitamo, ili Đilas ih pita, a šta će da radi sad ona druga strana Beograda, dok vi ne izgradite taj novi most u smislu tramvajskog saobraćaja? Oni kažu, pa nešto ćemo smisliti. Kao što ste smislili za Prokop, pa ništa, ne funkcioniše. Kao što ste smislili za čuveno izmeštanje autobuske stanice na Novi Beograd, pa nisu to sproveli. I niz takvih drugih stvari. A šta je onda glavni motiv rušenja tog mosta? Pa ja mislim... Osim što će biti ružno ovima koji budu kupili te stanove. Da, verovatno i smeta panorami, ali ja mislim da je motiv pare. Mislim, kada dođemo do ovog režima, uvek su motiv pare u njihovom džepu, nažalost. Zato što izgradnja novog mosta košta, angažuju se firme, firme angažuju podizvođače. To nije zakonski regulisano u Srbiji na adekvatan način kako mi iz Levice Srbije to hoćemo da regulišemo, da se zna kako se dobija posao podizvođača, zbog čega, a ne ovako. On je sad slobodno da angažuje koga hoće. Onda on angažuje svog druga iz kraja koji je umeđu vremenu ušao s njim u SNS,
i on njemu lepo da posao, on uzme 200.000 evra, od tih 200.000 evra da 50.000 ovome, a ovo zadrži se na minimalcu i još ih i ne prijavi. I ne prijavi, oni gledaju kako se ruši taj most koji će da smeta nečije tamo nekog nepoznatog stranca na njegovoj panorami na koju gleda iz svog luksuznog stana, a oni to grade za tih 25.000 ili... Da, mislimo da je to potpuno suludo. Mislim da generalno, i završavamo ovaj, mislim da generalno postoje užasno loši primeri pogrešnog, lošeg, štetočinskog gazdovanja imovinom građana Beograda i imovinom građana Srbije. Građani sada ne mogu svega toga da se sete. Naša je dužnost da ih na to podsjetimo, ali mnogo važnija stvar, i to mi iz Levice Srbije stalno pokušavamo, da kažemo ljudima šta je ono što mi hoćemo da uradimo. Mi hoćemo da uradimo stvari potpuno drugačije u odnosu na ovu vlast. I ja znam da mnogi će reći, neki od vas, recimo ja sam bio u Demokratskoj stranci, pa ti si imao svoju priliku, ja kažem u redu, tačno, ja sam najkrivlji u Levici Srbije, ja sam najstariji, kao što vidite, u Levici Srbije, verovatno u smislu u vrha stranke. Ja sam neko ko je se bavio Kosovom i Metohijom i vodio sam te pregovore, sećate se, i to je bila moja dužnost. Ja sam profesionalni diplomat, proveo sam skoro 5 godina u našoj ambasadi u Vašingtonu, pre politike. Dakle, bavio sam se, zastupao sam interese ove države. Čini mi se da znam šta je država. Ono što vidim da radi ova vlast, ne izgleda mi baš da oni razumeju šta je država, šta je državni interes. Državni interes je iznad svih stranaka, iznad svih naših posebnih interesa, razmišljanja i osjećanja. Mi moramo svi biti u tom smislu ujedinjeni i u smislu zastupanja našeg interesa u inostranstvu, borbe za Kosovo i Metohiju i mnogih drugih stvari, a oni to rade na pogrešan način. I onda pogledate grad Beograd koji je postao njihovo igralište. Ovaj grad je igralište najbogatije naprednjačke klike koja kontroliše sve tokove u zemlji. Mi imamo lični režim, mi nemamo režim, mi nemamo više oligarhiju. To je sada bukvalno se za sve pita isključivo jedan čovek, a bogate se mnogi oko njih. I to je 1% građana Srbije. I to je taj procenat koji može da kupi stan u Beogradu na vodi. Ostali mogu o tome samo da sanjaju. Šta vi kažete, Jelena? Pa, prvenstveno, kada smo spominjali to kako država ne reguliše uopšte način na koji se organizuju tenderi ili kako se daje novac svih građana, novac poreskih obveznika, to znači da moji roditelji, da bake, deke, da ljudi koji sada već rade, mlađi, da prosto izdvaju od plate i da na taj način se tako puni državna kasa, to jest tako se stvara budžet prvenstveno, da se to koristi na jedan netransparentan način. Znači, mi imamo ugovore koji se ne otkrivaju. Mi u Beogradu odjednom se osnivamo novo preduzeće, iako imamo puteve Beograda, mi osnivamo Beograd put koji se sada bavi, jel te, saobraćajnicama u Beogradu. To je potpuno pogrešno, ali mislim da je prvenstveno ovde ključno, pored novca koji je svakako motiv ovih ljudi na vlasti, jedan je javašluk. Jedna potreba da se bude u pravu bez ikakvog razmišljanja ili promišljanja. Pa imamo tako neke sulude odluke kao što je bilo prošle godine Slavice Đukić-Dijavnović kada je govorila o abortusu i kako to treba sveštenik da potvrdi. To su prosto stvari o kojima oni ne promišljaju i zaista nama deluje kao da ih oni samo puste u eter i čekaju da vide šta će da se primi. Jer su takve stvari, ali zaista, takve stvari koje oni govore, koje rade, nekad nam se čini zaista kao da je to, kao da čitamo sa nekog satiričnog portala ili da gledamo neku stand-up komediju, a da nisu u pitanju državni funkcioneri. I u ovoj državi u kojoj zaista vlada strah, ja sam iz Zaječara, to je grad na istoku Srbije, ljudi su tamo preplašeni. Ono što Beograd ima i što Beograd mora i treba sada da uradi je da pokrene jednu promenu. To je još jedan moment apela da pozivamo zaista ljude da glasaju, ali mislimo da je ovo jedna prekretnica koja će zapravo doprineti da se u ovoj državi odnosimo prema našim finansijama, prema našim novcima na jedan drugačiji, pravedniji i način na koji bi zapravo trebalo da se odnosimo. Jer ta država, to nije neka nepoznanica nama i to nije sad kao neko... To su ljudi, pre svega. Neko tamo stoji i to orkestrira. To su zapravo isti ljudi kao što mi sedimo u ovom studiju, ljudi koji bi trebalo da rade svoj posao, koji su plaćeni, koji su u nekim državnim firmama, pa samim tim imaju i neko više privilegija, a oni to ne rade. Ili
radi određeni broj, ali onaj broj koji su prvenstveno partijski zaposleni, koji su ljudi bez određenih stručnih sprema, koji su tu došli samo zato što su podobni, oni posao ne rade na adekvatan način. Pa mi smo tako imali jednog vlasnika pečenjare koji je postao vede direktor EPS-a. Takve stvari mi ne želimo. Mi ne želimo da se u ovoj državi funkcioneri ili ljudi koji su na određenim pozicijama, koje upravljaju javnim preduzećima prvenstveno, da to budu ljudi koji će tu biti postavljeni onako ad hoc, kao da pomeramo figurice na šahovskoj tabli. Nama su potrebni transparentni ugovori i potrebno da znamo kako naš novac trošimo. E onda umesto kralja uvijek izleti neki drugi slijevo ili drugi zesno. Svako se razume u šah o čemu govori. Jeste, bravo, bravo. Gospodine Dimiću, evo, hajde da se dotaknemo ove priče koju je pomenuo gospodin Stefanović, obzirom na to da se zaboravljaju ta lažna obećanja. Naročito mladi ljudi, evo, koji sada imaju 18 godina, pa teško da će se sećati šta je bilo 2012. Da ne govorimo o nekom drugom periodu. Mi smo prošle godine organizovali jednu izložbu lažnih Vučićevih obećanja, gde smo iz mora i mase njegovih obećanja i prevara uzeli i izdvojili jedan mali deo na neka 4 panoa i to smo poređali i pokazali ljudima u Knez Mihajlovi. Ako se sećate, prošle godine bila neka njihova izložba. A i drugim gradovima, da. I po drugim gradovima. I onda smo mi rešili da njima odgovorimo tako što ćemo da pratimo njihovu izložbu i da ispred tih mesta gde se dešavaju te njihove izložbe postavimo našu i da građani Srbije, a prvo Beograda, vide šta je on to sve obećavao. To je bilo, živećemo bolje, recimo 2012. rekao, krajem 2013. živećemo bolje, povećat ćemo plate i penzije, izgradit ćemo Beograd na vodi, ćemo završiti, ne znam. 3 milijarde evra ćemo od tog projekta dobiti. Tako je, tako da bila su tu razne obećanja i tu ljudi možda zaboravaju zato što im svaki dan dođu neki novi problemi, neki novi udari na njihove živote. Pa onda su bile recimo bahatosti ministra Vujovića, kog ovih dana nešto nema u medijima, ministra financija koji je govorio, eto, ko nema pare da plati struju, neka prestane da puši, recimo, i tako dalje. Tako da, baš onako su prosto se ova vlast osilila i krenula je da se ruga građanima i da im se smeju u lice. Tako da, ljudi to osete na svojoj koži, ali prosto im neka te velike laže im onako negde možda ostanu, ali ove novije ih potisnu. Zbog toga ja verujem da ćemo, evo i kroz rad vaše televizije i ostalih televizija koje su nezavisne i objektivne, koje mogu da pozovu i predstavnike opozicije da gostuju i da iznesu i neku svoje viđenje i da prosto podsete na te mahinacije vlasti, da će građani uspeti da vide i da prosto 4. marta prepoznaju šta je neka ispravna politika. Mi mislimo da je dužnost i grada i republike i pokrajine na kraju krajeva da brine o svojim građanima, jer vlast postoji zbog građana. Mi, bar u Levici Srbije, na našoj listi Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju, to tako vidimo. Mislimo da je vlast instrument u rukama građana, koji treba njima da omogući da oni žive pristojno, da mogu od svog rada da prosto da prežive. Tako da, eto, to je, mislim, velika je muka, ali prosto, eto, ujedinit ćemo se svi zajedno da dovedemo Srbiju u neku poziciju da može da se oslobodi ovog jarma i ove vlasti koje otima od onih koji imaju malo, da bi dala onima koji imaju mnogo para. Tako da, eto, to je naš posao. A istovremeno, mislim da je izuzetno potrebno da se nadovežem na Marka. Moment koji nam stvara ova vlast, na čelu sa predsednikom, koji očigledno nije predsednik svih građana, taj osjećaj koji u nama pokušavaju da probude, osim osjećaja straha, koji je onako latentan, prikriven, osjećaj stida. Jer za Boga nama i 2014. godine bilo nas je sramota koliko nam dobro ide. Mi prosto ne želimo da nas bude sramota koliko nam dobro ide, mi želimo da zaista budemo svesni šta možemo da uradimo. A ne da pozivamo, recimo prošle godine je vest bila, to je obećanje da će pola miliona Kineza, turista, doći u Beograd, od toga je 10 puta manje, negde oko 50.000. Recimo. Pored toga imamo zaista neke strahotne obećanja koja se recimo tiču i porodilja. Mi imamo jelku od 83.000 evra
koje su pokušali da zabašure i da sakriju, a kada bi prosto taj novac od te samo jedne jelke koja je bila u gradu, da ne spominjemo rasvetu koja je bila novogodišnju rasvetu od oktobra meseca, mi bismo mogli veliki broj porodilja, da one dobiju jednokratnu pomoć preko 900 porodilja. To je zaista nešto što je građanima Beograda i građanima Srbije mnogo bitnije nego da li će dobiti jednu jelku koja je pritom košta basnoslovno. I niko se, ako bismo to birali na nekom referendumu, sigurno se niko ne bi složio da toliki novac građana Srbije da za jelku. Gospodine Stefanović, ja bih voljela da date jedan konkretan savjet građanima u ovom slučaju u Beogradu, da pričamo o Beogradu. Evo, ja sam razgovarala juče s jednim prijateljem koji kaže stanari jedne zgrade su se dogovorili kakav odgovor da daju naprednjacima kada im dođu na vrata. I kako to da oni ne kažu da nisu za njih, a da sa druge strane ne izraze neki stav koji bi kasnije mogao da ih košta. To je upravo ovaj strah o kojem je Jelena govorila. Jel imate neki konkretan primjer šta oni da kažu njima kada ih pitaju za koga ćete glasati 4. marta? Pa vidite, tu sad ima nekoliko stvari. Prvo, stranke to već dugo rade. I stranke imaju zakonski ustavno pravo da komuniciraju sa građanima. Znači, na vama je da li ćete da im otvorite, da li ćete da razgovarate s njima, to je izbor svakog čoveka u ovoj našoj zemlji. Ono što je problematično je odakle njima ti spiskovi. To je problem. Znači, ljudi se plaše s razlogom i ljudi kažu pa moje ime i moje porodice su tu na spisku, imaju moj broj, jedinstveni matični broj građana, imaju broj mog telefona i naravno da ljudi onda razmišljaju pa to znači da oni znaju kako ja glasam. I onda taj strah mnogi ljude prosto natera da na dan izbora ostanu kod kuće umjesto da idu da glasaju. A jedno još od stvari, otkud ti podaci građana, recimo konkretno Srpskoj naprednoj stranci, ne znam da li znate kad skidate onu aplikaciju da se glasa o tome kako će recimo se zove ulica u Beogradu i tako dalje, kada se ta aplikacija skida na telefon, oni vam traže da vi prihvatite, da biste mogli da koristite aplikaciju, da vam aplikacija pristupi vašim kontaktima u telefonu. Dakle, ako skinete aplikaciju, aplikacija pristupi vašim brojevima telefona, vašim broju telefona i telefonima vaših prijatelja i onda, sad mi nemamo dokaze, ali možemo da pretpostavimo kako radi ova vlast, da oni na taj način prikupljaju naše podatke. I onda se dođe do nemilih scena kada im građani odgovore, kao što se desilo oficir Vojske Srbije kome su došli iz Srpske napredne stranke na vrata i onda ih je on pitao otkud vam moj broj telefona, zašto to radite, zašto moju porodicu uznemiravate. Imali su sve podatke za njegovu porodicu, svih članova domaćinstva. Pazite, to su protivzakonite stvari. I čovjek je izašao da pita i oni ga uhapse. Znači, došlo je do oficira Vojske Srbije i ova vlast uhapsila, držala 24 časa u pritvoru, onda su ga pustili. To je nedopustivo i to je za svaku osudu. Dakle, ali oni to hoće da stvore kod građana. Oni hoće da se zna koji su njihovi birači i da oni sigurno izlaze. Za ove ostale ih nije briga. Dakle, zato mi, evo, peti put apelujemo na ljude da se oslobode tog straha, da slobodno, ne mogu oni vas kontrolisati kako ćete vi koji broj zaokružiti tamo. Slobodno izađite, kaznite ih. Kaznite ih za gužve, kaznite ih za lopovlu, kaznite ih za nedostatak investicija. Kaznite ih za to što su ukinuli dodatke za 13. penziju za porodilje i trudnice, što nisu sproveli ništa, što su ukinuli besplatne udžbenike. Kaznite ih za to. Dajte da dovedemo ljude koji hoće da nastave razvoj Beograda na način koji je primeren 21. veku. Koji hoće da se bore za ljude, za njihove potrebe. Nije to pitanje socijalne pomoći. Mi imamo tu filozofiju Levice Srbije da ako pomognemo onima koji ne mogu sebi da pomogu, ili onima koji imaju takva primanja od kojih ne mogu da žive, a žive od svog rada, ali nemaju dovoljna primanja, onda će ti ljudi i da troše više, onda će više i da se proizvodi, onda će promet robe i uvoz i izvoz da porastu i samim tim ćemo imati veći i brži razvoj cele Republike. Dakle, oni, a naprednjaci, to jest vlast, ima potpuno suprotnu politiku. To je politika daj da narod što više steže kaiš, da oni što više štede, a da ovi bogati imaju što više, jer ti najbogatiji su u vlasti ili blizu vlasti i sa vlašću dele prihod. O tome se radi. Moj savjet im našim građanima, ako vam dođu na vrata, svakako nemojte da pravite incidente, jer naprednjaci žele da uteruju strah u kosti i žele da hapse građane. Dakle, nemojte da pravite nikakve incidente, nemojte da pravite
svađu, psovke, bilo šta, saslušajte ih lepo, izjasnite se da niste za Srpsku naprednu stranku ili se izjasnite da jeste za Srpsku naprednu stranku. Potpuno je nevažno šta vi njima kažete. Oni neka misle, neka žive u uverenju da imaju toliku podršku koliko imaju, a onda će 5. marta na rođendan našeg predsednika Republike, čini mi se da se neprijatno iznenade. I naš zadatak je ne zbog njega, ne zbog vlasti, ne zbog iznenađenja, nego zbog budućnosti. Ja znam da ovo sad zvuči nekima kao demagogija, kao floskola, to je zaista tako. Ja ne znam uopšte zašto u ovoj zemlji mi dozvoljavamo sebi da nas neko toliko godina pravi budalama, da nas vuče za nos, da laže konstantno 6 godina, da nam obećava stvari koje apsolutno ne realizuje, da su oni sve bogatiji, da ljudi ne mogu da dođu do posla, da, razumete, tokom trajanja ove emisije, to je sat vremena, 6 mladih ljudi se iselilo iz Srbije i otišlo inostranstvo. Znači, to su konkretne stvari i problemi koje mi hoćemo da napadnemo i da promenimo u ovoj državi. Nas uopšte ne interesuje kako se oni zovu. Nas uopšte ne zanima da li ta stranka ima program, a nema program. Nas samo zanima to da mi prekinemo sa ovom lošom politikom i lošom praksom i da pokažemo da u Srbiji, ako primenimo nov ekonomski model, ako hrabro dozvolimo da država uđe u privredu, ali ne na ovaj način kako sada se to radi kroz subvencije partijskim drugovima, ako država se pokaže da jeste pokretač razvoja, da nema u Srbiji nikakvog zapošljavanja, nikakvih viših plata, nikakvog boljeg standarda bez jakih državnih, kako da kažem, ili kombinata, ili velikih državnih firmi koje zapošljavaju veliki broj ljudi i daje im dobre ili solidne plate. Nema bez toga nikakvog razvoja. Nema bez industrializacije nikakvog razvoja. Nema bez odgovornosti. Nema bez čišćenja pravosuđa od partijskih kadrova. Nema dok se ne zaustavi partijsko zapošljavanje koje je kancer ovog društva, zato što ljudima daje opasnu stvar. A najopasnija stvar u diktaturi ili u autokratskom režimu je nada. Zato što se vi nadate, nešto će se promeniti, dobit ću posao, učlanio sam se u SNS, oni me tamo pomeraju po nekim spiskovima i onda vam daju posao na 3 meseca, plaćeni povremeni poslovi, onda vi završite na ulici. Dakle, nema nikakvog napretka na taj način. Mi prosto smo suočeni sa jednom ekonomskom, socijalnom kataklizmom u nastajanju. I ako na ovim izborima u Beogradu, što sam ja siguran da će biti pozitivan ishod, znači ako na ovim izborima ne napravimo taj značajan iskorak, čeka nas 4 godine daljeg propadanja i lopovluka grada Beograda, a oni će da se smire i oni će na republičkom nivou vlada i predsednik da kažu u dobro je, pretekli smo politički, idemo dalje, sada naša ruka u njihovom džepu, to je njihova politika, to moramo zaustaviti. Ne treba da se plaši, samo bih dodao, ni birači SNS-a, da ćemo mi da se revanširamo nešto njima. Ne, mi smo tu za sve koji žele da žive pošteno, kao što sam rekao, 3. put već. Verujemo da su i oni takvi. Zbog toga mi nismo, kao što je Srpska napredna stranka radila, da uzme pa da onda kažnjava sve koji su protiv nje, da preti, da hapsi i tako dalje. Ne, mi želimo nešto potpuno drugačije. Levica Srbije, Borko Stefanović i mi ostali koji smo tu, evo konkretno Jelena i ja, smo garanti toga da prosto nećemo se revanširati nikome iz Srpske napredne stranke ko je bio pošten. Ona i naravno ko je krao, ko je pravio lopovluke, ko je kršio zakon, da. Se država, tako je. Tako da prosto, eto, to je neko naše obećanje i tim biračima Srpske napredne stranke. Da, gospodine Stefanoviću, evo, ostalo nam je nešto manje od 10 minuta, ali ja bih volila da se kratko dotaknemo Vučićeve posete Zagrebu. Vaš komentar. Znate šta, svakako treba imati što bolje odnose sa svim državama u našem okruženju, to će vam svi reći. Ono što mi u Levici Srbije smatramo je da treba dati sadržaj tim odnosima. Znači, ako vi idete da tamo se radi puta, što se kaže, idete tamo da biste napravili sebi dobru priču pred izbore u Beogradu, u stvari meni se čini da je ova poseta neka koordinirana, dogovorena između Kolinde Grabar-Kitarović i Vučića, a preko Berlina, da se Vučiću pomogne pred beogradske izbore, da se Vučić prikaže kao neko ko je to on, setite se baražne vatre u režimskim medijima gde se predstavlja da je Vučić maltene tamo žrtva, da će ne znam šta da mu se desi. To je urađeno namerno da bi se njegov rejting pred beogradske izbore napumpao. Ono što mene zabrinjava i kao nekoga ko je bivši profesionalni diplomata i kao neko ko se bavio time je da ova poseta je pokazala ponovo da nema nikakvog konkretnog rezultata. Dakle, mi sa Hrvatskom imamo
neprekidnu stagnaciju naših odnosa. Nije rešeno ni pitanje granice, ni pitanje konvalidacije radnog staža za Srbe i povratnike, ni naknada štete tim Srbima povratnicima, ni pitanje električne energije, ni pitanje nestalih, ni mnoga druge stvari. Ali je poslata poruka mira iz Zagreba. Ali ponovo po 35. put se ode u Hrvatsku ili hrvatski predstavnici dođu u Beograd i kažu kako moramo gledati u budućnost. Imamo nerazumevanje, ne slažemo se oko bilo koje ključne tačke, ali eto, mi hoćemo da budemo dobri drugari, da se družimo, da se rukujemo i da se slikamo, idemo na štrukle i ne znam šta su tamo jeli. To su, i onda naravno Vučić ima tu priliku da ode u Vrgin most, da tamo pokaže kako je on u svoj narod, onda hrvatski novinari, zamislite, usudili se nešto da ga pitaju šta si rekao u Glini 95. Onda on kaže, to ste izmislili, nisam nikad rekao, onda na N1 objave snima gde se vidi da je on to rekao u Glini. Što možemo naći na YouTube. Ali to jeste njihova politika. Oni neprekidno, evo, skoro 30 godina lažu ovaj narod. Problem je što se niko ne seća toga. Dakle, niko u Srbiji se ne seća kako su ih lagali. Oni su ih huškali na rat. I ja bih razumeo da neko huška na rat iz rova. Ali ako ti huškaš na rat iz toplote tvog stana, ugodne pozicije u režimu, plus stan od države i tako dalje, da ne ulazim u to, ali svi građani znaju o čemu pričam, pa to je licemerno, bezobrazno i nemoralno. Dakle, vi odete kod tih Srba koji su jedva živi ostali posle Oluje i tog pogroma i etničkog čišćenja, odete tamo i pričate im o tome kako vi te iste ljude niste pozivali da će biti jednog dana u okviru srpske države, a rekli ste to, i oni ljudi su se ponadali, mi ćemo stvarno biti u okviru srpske države, samo je problem što ti što su ih huškali, između ostalih i Vučić, su, kad se desio pogrom u avgustu 95. godine, pretpostavljam, otišli na more. I nije niko bio tu. Bile su neke sada napadane nevladine organizacije i neki ljudi koji su zaista hteli da pomognu, nosili im vodu, ćebad, hranu, bilo šta drugo, ali režim nije. Oni su ih terali van Beograda, gurali ih na Kosovo. Pa nek se sete građani kako je to izgledalo. I sada odete u Hrvatsku i ponovo nema rezultata. Ponovo Srbi koji su proterani iz Hrvatske i koji su došli, koji su naši sugrađani, naše drage komšije, prijatelji, naši rođaci, dođu ovde i onda ih okupi tamo Martinović i kaže Srpska napredna stranka je da će izbjeglištvo stanovništvo, da je garancija da će živeti u prosperitetnom naprednom Beogradu. Pa zamislite vi koji je to bezobrazno. Pa ta Srpska napredna stranka pod jednim drugim imenom je izuzetno odgovorna što su ti ljudi uopšte ovde. I te ljude koje ste vi svojom politikom, svojim greškama, pa ako hoćete i svojim nečinjenjem, naterali da dođu ovde, da spašavaju gole živote. Ti ljudi se uz ogromne teškoće pokušavaju da se snađu i da žive danas u Srbiji. Znaju oni jako dobro koliko im vlast ne pomaže, mnogo više nego da im pomaže. Znaju jako dobro kako su obećavali i njima i traktore i jaganjce i ne znam svinje i kokoške i sve živo kao ovima na Kosovu i Metohiji, pa nisu ispunili. Evo, pitajte stanovništvo po nekim mestima u Vojvodini, stanovništvo koje je došlo jedan deo od posle 45. jedan deo 91. godine ovde da žive sa nama potpuno ravnopravno i da budu sastavni deo ove države. Dakle, oni znaju jako dobro šta su im sve obećavali. Dakle, mislim da je jako pogrešno praviti posete radi poseta, i time završavam, da se prave politički razgovori bazirani na gestovima. Mi smo to prevazišli kao država. Mi u Levici Srbije bismo stavili tačku na dalje izvinjavanja, na dalje prazne rukovanje i licemerne osmehe koji ne znače ništa, jer već smo se dovoljno, čini mi se, svi izvinili i koji su trebali i koji nisu trebali. I sada treba samo napraviti politiku koja će da se zastiva na tome, na konkretnom problemu. Dakle, ako imamo pitanje rešeno za granicu na Dunavu, ako imamo pitanje rešeno za konvalidaciju radnog staža Srba koji su proterani iz Hrvatske, za vraćanje na posao i odštetu oni koji su isterani samo zato što su Srbi, onda možemo da odemo u posetu i da razgovaramo o sporazumu kako će se to sprovesti. Ili, naravno, goruće pitanje nestalih. Ako toga nema, ja ne znam, mislim, razumete, to je meni jednako kao da se ode u bilo koju drugu državu u regionu, prosto moramo najzad da napadamo konkretni problem i da ga rešimo, pa onda da pravimo posjet. A ne da ovo stalno se nastavlja, ove ekskurzije koje, čini mi se, zaista ničemu ne služe. Da, evo za kraj, samo ako može kratak odgovor, hoće li se išto desiti po
pitanju rešavanja ubistva Olivera Ivanovića? Plašim se, zaista, to sam rekao i onda, naš prijatelj Oliver Ivanović, koji je mučki ubijen, teroristički ubijen, plašim se da i dalje nema nikakvog pomaka, da je naša vlast marketinški, kao i ostalo što radi, nudila neku saradnju, te saradnje nema, igra se gluvih telefona, građani ako prate, mali broj prati, pretpostavljam, ovi jedni drugim zovu, ovi se ne javljaju, ovi njima šalju neke podatke, ovi ne odgovaraju, znači zaista tragično. I mislim da je strašno to što se dešava i mislim da građani treba na ovoj temi da poslušaju šta kaže Rada Trajković, jedna hrabra žena koja čini mi se vrlo hrabro i otvoreno razotkriva tu kriminalnu hobotnicu koja davi Kosovo i Metohiju, a Boga mi i ostatak Srbije. Dakle, 4. mart je prilika da zaista završimo sa tim na jedan način koji neće mnogo boleti građane, ali će boleti ove koji su sada na vlasti. Marko, Jelena, u jednoj rečenici, poruka građanima. Pa, poruka građanima, penzionerima je onih 1500 evra koje su im uzeli posle 2014. do danas, ta mladima mogućnost zapravo da u ovoj državi ostanu, da ovde počnu da rade i zasnivaju porodice. Mi verujemo iz Levice Srbije da je to moguće i verujemo da zapravo ova koalicija na čelu sa Draganom Đilasom pod brojem 11 ono što će dovesti do tog uspeha. 4. mart, prilika da se zaustavi ovo propadanje, nasilje, pljačka, otimanje, prilika da posle 4. marta dođe neko bolje sutra, neko vreme kada će moći da se živi pošteno i da se živi pristojno u Srbiji i u Beogradu. Hvala vam što ste ovog jutra bili moji gosti. Hvala vam. Poštovani gledaoci, večeras u 21 čas pogledajte emisiju Razotkrivanje. Gost kolege Marka Stepanovića biće Duda Ivković. A mi se ponovo vidimo sutra sa početkom u 10 časova. Moji gosti biće gospodin Miloš Ivanović, predsjednik Demokratske stranke Srbije, gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Ostanite s program naše Balkan televizije. Doviđenje, prijatno.